Marice, nije. Nisu ptičice krive, ti i ja smo krivi zato što smo otišli sa igrališta, a da nismo pitali mamu i tatu da li se me... Ti hoćeš da kažeš da je Marica za sve kriva. Znam ja šta ti hoćeš da kažeš. Kao i uvek Marica je za sve kriva. Marica je te na ovu avanturu nagovorila i u nevolju uvalila. Eto to hoćeš da kažeš. Nisi ti kriva, pusti me da kažem. Ja sam kriv, jer ja sam tvoj stariji brat. Aha, i nisam smjela da te poslušam kada si rekla da odemo sa igrališta. Ivice, hoćeš mi obećati? Da me nećeš ostavljati. Ti znaš koliko se ja plašim mraka. Evo, obećam. Časna reperska reč. Časna reperska reč. Da. E, sad mi daj onaj sokić koji smo poneli sebi. Može, i ja sam gladan. Uzmi iz ranca da ne skidam sa leđa. Koji ranac? A nemoj da mi zaprkavaš, gladan sam, uzmi iz ranca. Ivice, nemaš ranac iza leđa. Jel imam ranac na leđima? Ostao mi je na igralištu. Ivice, ja hoću sebi. Kačket mi je ostao. Briga me za tvoje kačket, ali ja hoću sebić i hoću sokić. A kakvi ste ja sad reper ako ne stavim kačket na unazad? Briga me! Odakle mi sokić? Odakle mi sendvič? Jer raste u šumi sendvič na drvetu, ne raste. Mama i tata su rekli da moraš da brigaš o svojoj mlađoj sestri. Eto, to su mama i tata rekli. Ja hoću sokić. A šta raste u šumi? A je može ni da se napravi sokić? Da! Neću da ti kažem, jabuke sestre moje!